Ono što definitivno najviše ljudi rade jeste dizajn. Znači, to je onako, ajde kažem, dizajn i pisanje, ima čak i dosta voice-overa, ali dizajn je nekako, čini mi se, kategorija gde ljudi ono momentalno kažu, ok, mogu bi da radim to nešto, mogu bi da pravim neke objave za Facebook, mogu bi ovo, mogu bi ono. Takođe dosta ljudi koji pišu, na primjer, pisanje bilo kakvi tekstova, pogotovo na engleskom, pogotovo oni koji još znaju da rade i SEO, pa da optimizuju tekstove za SEO, to je veoma, veoma profitabilno. Između ostalog, ova Aleksandra Fasulo je, ona je pisac. I tu su jako, jako dobre cifre, znači tu može se dobije po tekstu i po 100-200 dolara. Tako da, pogotovo ko još radi, recimo, sales page-eve za proizvode, za landing page-eve i tako dalje, copywriting je isto jako popularna kategorija. Tako da, bukvalno na Fiverru ne postoji nikakvo ograničenje. Što ja kažem, i to je upravo ono što ja stalno govorim ljudima, kada ulazite u svet freelansa, jednostavno to je prilika da se otisnemo ka možda onim stvarima koje smo uvek želeli da radimo, a nismo imali prilike iz x nekih razloga. Da li su nas roditelji usmeravali u onom smeru ili prosto nismo imali hrabrosti ili ovo ili ono. Znači, to je prilika, ok, ajde pogledaj u svoju dušu, vidi šta voliš da radiš. Vidi šta voliš da radiš, gde ti je pasija, gde je ta tvoja emocija i to. I idi na Fiverr i potraži da li ima neki niša koja je vezana za tu tvoju strast i vidi, možda baš traže ljudi tako nešto, šta god to bilo, da li je to crtanje, da li je ovo, da li je ono. Tako da, ja mislim da su ljudi koji najbolje prolaze na Fiverru, oni koji dobro spoje te dve stvari, znači koji spoje potražnju na Fiverru i koji spoje tu svoju strast prema nečemu. Naprimjer, konkretno meni, kod mene je to bio dizajn, ali recimo neko ko je dobar u pisanju, on će da brilira, ako još nauči copy, pa nauči malo i SEO i ovo i ono, uz upornost i dovoljno može da napravi fantastičan rezultat. Da, mislim, ima generalno ima svega i svačega, ali ima dosta svih tih gigova koji spadaju u neku vrstu kreativne industrije, da li je to videomontaža, animacija, snimanje nekih video stvari, editing. Znači, absolutno. Sve te neke stvari koje suštinski audio mogu da budu relativno bazični skillovi koje ljudi imaju, a rade za računarom, i dosta ljudi koje ja znam koji su, da kažemo, uspešni u Fiverr priči, to im je pored redovnog posla. To je nešto što rade uveče sat, dva, i ono, novac za letovanje, novac za izlaske, novac za šta god. Ali neki od njih dolaze u situaciju da sada ozbiljno razmišljaju da možda zbog toga ne možda odustanu od posla, ali da promene posao u nešto što je manje opterećujuće, fleksibilnije, jer im ovo ide već dovoljno dobro, i ono kako to obično biva, što više imaš urađeno iza sebe, to više imaš upita i svega ostalo. Znaš. A svi su to suštinski videli upravo kao svoju priliku da rade to nešto što vole, a što ne mogu da rade na poslu. Apsolutno. Eto je, na primjer, tu imam dobru priču, ovakvu anegdotu iz svog baš života za ljude koji zarađuju neku kintu, nije im dovoljno da sad kažu neću više da radim za poslodavca, a recimo imaju razvijen biznis sa Fiverru i dolazim novi klijenti i ono kao zakucani su. Ja, meni se to dešavalo jako dugo. Ja sam godinama držao cene i nisam ih menjao. Jer sam mislio, ne smijem da promenim ovde nešto, plašio sam se jer mi je to bio glavni izvor prihoda i bio sam u fazonu, ok, bolje ti ostavi to na ovom nivou i ono, drži kurs i to je to. I šta se desilo? Desilo se da u jednom trenutku sam imao, ja mislim, nešto 15 porudžbina. Kad sam se probudio ujutru i, ono, bukvalno momentalno stres. Znači, glava ulika, ono, kao, čekaj, stani, kako je ovo da ishendlujem i to. I do tada sam obično pauzirao profil, znači, uzmem i pauziram. I to jutro mi je došla ideja, rekao sam, aj sad ću da uzmem da, ma, što bi ja pauzirao? Rekao, sad ću bre da roknem tamo tri puta veće cifre i to će da odbije ljude. Mislim, neću da gasim profil. A ako je baš neko toliko lud, da poruči i neka poruči. Šta sad? Mislim, bez problema ću ga staviti kao prioritet. Mislim, desilo se to da se prodaje još više povećalo.
Znači, ne da je opala, nego je još veća pro i da su došli bolji klijenti, bolje platiše, po pravilu kulturniji, znači jer oni od $5 su ubedljivo za izbjegavanje, a ljudi koji su spremni da plate $100 za par dizajnova, to je sasvim ok kinta. I onda ti nije ni teško da se potrudiš dodatno, jer prosto apsolutno možeš sebi to da opravdaš. Apsolutno. I možeš da angažuješ nekog drugog da ti pomogne, jer ti kad onda imaš računicu u toj priči, onda ok, ajde, angažuću nekog drugog, pa uzet ću 50%, na kraju dana uzet ću ono što sam zarađivao, ali nisam ja odradio posao. Tako da, naravno, prođe to sve kroz moje ruke, kroz moj filter, sve ja to doradim malo, uvek dodam svojih tih, ajde kažem, 20%, ali šta je fora? Fora je u tome sam ja tog momenta, ne znam se sjećaš onog crtenog filma, kad se lik pogleda u ogledalo i vidi magarca u ogledalu. E, tako sam se ja osjećao. Znači, bukvalno sam video magarca koji je godinama ostavljao pare na stolu. Znači, ja sam nešto naplaćivao 3 puta manje iz straha da ne bih kao izgubio to što imam, a u stvari sam mogao da naplaćujem 3 puta više, da imam isti ili malo manji volumen posla, a da radim sa još boljim klijentima i da imam 3 puta veći prihod. Tako da, to je bilo onako baš poprilično bolno, ali opet u isto vreme dobro, znači to je bio veliki breakthrough, i to je ono što ljudima stalno pričam. Ako ste u situaciji da imate previše posla na Fiverru i ide vam to dobro, nemojte se plašite da povećate cene. Niste alavi, niste, nema razloga da ima bilo kakve moralne blokade, prosto imate ljude na Fiverru koji će biti, kojima će i $5 biti mnogo. A imate ljude na Fiverru koji će bez problema da vam daju $100 i da vas časti još 30 preko. Dešavalo se mi da sam dobio i tipsi po $50. Znači, ne često, desilo se par puta, ali i dešavalo se. Znači, sve zavisi s kim radite. Jednostavno, moj cilj, ako ću da radim, hoću da radim sa gospodom. Hoću da radim s ljudima koji su spremni da plate kvalitet. Jednostavno, hoću s njima da radim. Neću da radim sa ovima. Znači, nemam nikakav, kako da kažem, nisam nešto nadobudan, niti mislim da sam ne znam ja šta, ali zašto bih radio sa ljudima koji su po pravilu teži za saradnju i lošije platiše, a ne bi radio sa nekim ko će bez problema ti da 100 ono ili 200 i da kaže, druže, svaka ti čast, hvala ti, evo ti časti, ću ti još preko.